Zdravo drugari, ja sam Kosta Nikolić i ovo je čas fizičkog. Pre svakog časa fizičkog moramo raditi vežbe oblikovanja da bi se razgibali i zagrejali. Počet ćemo sa vežbom za vrat. Prvo levo, pa desno, pa dole, pa gore, pa ovo, tako ponavljamo. Dobro. Ovu vežbu ponovite 8 pa do 10 puta. To je to sad ovo. Druga vežba je za ramena. Tako sve po 5 puta ponovimo unapred i nazad. Tako možete da ponavljate po 8 do 10 puta. Sljedeća vežba za ramen i pojas je ovo. Vežba za ramen i pojas je za obe ruke. Unazad, pa unapred. Onda sljedeća ruka, pa unazad. Sljedeća vežba je za bok. Tako radite od 8 do 10 puta. Sljedeća vežba bočnih mišića je ovo. Raširite noge. Sljedeća vežba za istezanje je ovo. Držimo pravo noge i što više pokušavamo da pipnemo patike rukama. Sljedeća vežba oblikovanja je Sljedeća vežba je da opet raširamo noge i krećemo 1, 2, 3, 4 i tako ponavljate od 8 do 10 puta. Sljedeća vežba je ovo, znači za mišiće na nogama. Tako sve to radite od 8 do 10 puta. Sljedeća vežba je opet za mišiće na nogama. Podižemo nogu i vučemo gore. Tako opet radite od 8 do 10 puta. Sljedeća vežba je za mišiće na nogama. Podižemo noge i hvatamo ih rukama. Trudimo se da budu što više pravo noge, da bi ih uhvatili. Toliko od mene sa ovog časa. Vežbajte i budite zdravi. Zdravo drugari!